Kragujevcu, a kosovski vicepremijer Enver Hodžej kaže da je u Hrvatskoj, Makedoniji i Crnoj Gori razgovarao o osnivanju pakta protiv Srbije. U intervju za Večernji list kaže i da je Srbija faktor nestabilnosti, a posle uvođenja taksa od 100% na robu iz centralne Srbije najavljuje i nove mere. O svemu tome razgovaram s ministrom unutrašnjih poslova, potpredsjednikom vlade, Nebojšom Stefanovićem. Dobro jutro, hvala vam što ste gosti jutarnjeg programa. Kažu mnogi da ne iznenađuje ovakav stav Hodžeja, nije ga skrivao ni ranije, ali da li iznenađuje trenutak u kome je ozvaničio, kako on kaže, razgovore sa susednim zemljama? Pa pre svega rekao bih da oni prepoznaju da Srbija je jača, da Srbija nije lak plen i da nije zemlja koja će se samo sklanjati, povijati i puštati, da sve ono što je protiv interesa naše zemlje i našeg naroda prolazi, a da se mi čak i ne borimo za sebe. I danas kada je Srbija i ekonomski i politički snažnija, kada zaista ima i veći ugled u svetu, ako hoćete kada vojno i policijski može značajnije da zaštiti svoju teritoriju i da se bori za svoj narod, dolaze ovakve reči i one su pre svega pitanje, ja bih to voleo da čujem od predstavnika ovih država koje su pomenute, dakle, od Makedonije, Crne Gore i Hrvatske, jer želimo da čujemo šta su to Srbija i srpski narod loše uradili da neko osniva pakt protiv Srbije i srpskog naroda. A je li se oglasio, doduše to je bilo juče, juče je taj intervju, da se oglasio neko? Mislim da još uvek se niko nije oglasio, ne bih ja rekao da očekujem pretarano neke reakcije i da će se svi nešto oglašavati i da to demantuju. Ja samo hoću da kažem da svi oni koji postoju tim zemljama koji vode te zemlje, treba da razmišljaju o tome koliko je Srbija bila i fair i korektna sve ove godine prema njima. Dakle, i prema Makedoniji, koju je uvijek nazivala i njenim ustavnim imenom Makedonija, nismo ih zvali bivša Jugoslovenska republika Makedonija. Trudimo se da sa svima pravimo mirne i dobre odnose u regionu. Trudimo se da pravimo takvu vrstu saradnje i ekonomske, i političke, da niko u regionu zbog Srbije nema bilo kakav problem. I to se vidjelo mnogo puta. Dakle, nije ovo slučajno. Ovo je moment koji je izabran kada prištinske institucije ne mogu da izađu na kraj sa svime što se dešava u pregovorima, kada kršenjem, jer često se to, mi smo na tome insistirali, mislim da smo delimično uspeli u tome, da ne dozvolimo da tu bude formulacija postoji nikakva kriza. Ne postoji nikakva kriza. Postoji odluka prištinske institucije da prekrše CEFTA sporazum, da prekrše sporazum o stabilizaciji i pridruživanju i da uvedu takse koje su potpuno mimo međunarodnog prava. Sad je to pitanje za one koji su, dakle, i za svetske institucije i za Evropsku uniju, pitanje za one koji su faktički iznad, koji mogu, koji su krovni u svim tim, da kažem, institucijama i koje su najveće zemlje Evrope, da li će to da puste ili neće? Vratit ću se na takse, pošto je tema mnogo šira, ali me i ovaj pakt zanima. Kako ste razumeli vi ovu Hodžejevu poruku? Da li ima dileme o kakvom paktu i o kakvoj vrsti saradnje je on eventualno pregovarao sa predstavnicima tih zemalja? I može li da se desi da je to stvarno trik ili poruka za domaću javnost? Nažalost, ono što prištinske institucije rade na terenu, to je ono što zabrinjava suštinski, ono što oni rade na terenu je ono što zabrinjava mene zato što to ugrožava bezbednost Srba. Dakle, kada su videli šta radi predsednik Srbije, dakle, kada je Aleksandar Vučić uspeo da dovede u ovu zemlju najznačajnije predstavnike iz celog sveta, kada smo uspeli da našu vojsku koja je bila prilično lošem stanju, to moram zaista da kažem, počnemo da podižemo, kada smo uspeli da zapošljavamo ljude i da stvaramo budžetski suficit, da nam padne nezaposlenost sa 26% 2012. na manje od 12%, 11,8% danas, kada nam je rast jedan od najvećih u Evropi, očigledno da su vidjeli da će takva vrsta ponašanja Srbije, da će takva vrsta jačanja Srbije dovesti od toga da će oni sve teže ostvarivati svoje ciljeve. Njihovi ciljevi su proglašenje, dakle, potpuno uspostavljanje Kosova kao nekakve nezavisne države, uz ulazak Ujedinjenih nacija i sada se oni bune zato što se Srbija bori za svoj suverenitet i teritorijalni integritet. Ovi pozivi mogu biti samo pozivi na nestabilnost u regionu, dakle da se učini nešto što je protivno interesima, čak i da kažem ugrožavanju bezbednosti srpskog naroda, jer ne vidim drugačije kako to mogu. I ono što oni rade na terenu i sa najavama formiranja vojske, upadima Roso, 5 puta je Roso upao na sever sa dugim oružanjem, mimo svih garancija i NATO i EU. A je li tako razumete i ove Hodžejeve nove akcije koje najavljaju? Ja, nažalost, ne mogu da pomislim na bilo šta, da kažem, drugačije od onog što je bio jasan obrazac ponašanja prištinskih institucija u poslednjih nekoliko godina. U stvari, u svim godinama nazad, da kažem, u poslednjih nekoliko godina je to vrlo, vrlo jasno. I tu ne možemo da se uzdamo u prištinske institucije. Vi tu ne možete očekivati
nekakvu zrelost, stabilnost i ozbiljnost u njihovom odlučivanju, niti mislite da možete očekivati da oni imaju neki kapacitet da na ozbiljan način bilo šta urade za bolji život i Srba i Albanaca na Kosovu i Metohiji. Međutim, ovde je zaista ključno pitanje za institucije Evropske unije, zato što ako to se zadrži na rečima, ako to budu saopštenja, pa čak i kada prijavaju našim ušima i kada kažu nešto što je, kada zvuče kao opomena, ako iza toga ne postoji jasna sankcija za one koji, u ovom slučaju prištinske institucije, ako ne postoji jasna sankcija i ako ne postoji jasan plan mera, dakle akcioni plan, a šta ćemo ako oni nastave tako da se ponašaju, onda će to ostati prazno slovo na papiru i to će Srbiji pokazati da ne postoji rešenost Evrope da uspostavi zaista vladavinu prava i da uspostavi bolju i stabilniju situaciju u ovom regionu. I evo da završimo time, mi imamo te, kako ste rekli, reakcije koje prijaju našim ušima, koje su opomena ili stroga opomena iz Brisela i zapadnih zemalja i imamo, čini se, još odlučniji stav Prištine da od toga, da od taksi, sada govorimo o taksama, ne odustane dok Srbija, kako oni kažu, ne prizna nezavisnost Kosova. Da li vas ili nas treba da zabrinjava takva odlučnost Prištine da se u ovom trenutku suprotstavi stavovima svih zapadnih zemalja? Prištinske institucije nikada nisu bile, niti su danas samostalne. Dakle, one zaista ni u onom malom okviru naše južne pokrajine nisu one koje zaista donose odluke. I u ovom smislu, u jednom trenutku, ja moram kažem da su bile dobre reakcije ili, ajde da kažemo, mnogo bolje nego ranije i Sjedinjenih država i Evropske unije u tom smislu da pošalju upozorenje i da traže ukidanje svih ovih mera. E sad, ono što jeste ključno pitanje, dakle, taj prvi korak je u redu, da li će oni istrajati u tom? Dakle, da li će to biti akcija koja će se završiti na tim dobrim rečima ili će zaista pokazati, jer da se ne zavaravamo, i Sjedinjene države i Evropske unije imaju instrumente i mehanizme da Prištinu nataraju da uradi ono što je zakonito. Dakle, ne ono što je interes, ne znam, samo Srbije, jer ovde su Srbije i Bosna i Hercegovina zajednički dobile nekakve vrstu, da kažem, blokade, odnosno taksi koje su potpuno suprotne i CEFTA i SSP-u. Dakle, prosto, poštovanje međunarodnog prava, ne tražimo ništa ni više ni manje od toga. Kako se Srbija ponaša, da se tako ponašaju i svi ostali u regionu, a unutar naše zemlje prištinske institucije prve koje to krše. Je li realniji, evo sad stvarno da završimo, je li realniji takva reakcija Brisela i zapadnih zemalja ili eventualno povlačenje ili neka izlazna strategija Prištine? Po prirodi nisam optimista, u smislu da očekujem, nije se puno puta dešavalo da na našu stranu bilo ko stane, pogotovo neodlučno. Međutim, ono što jeste dobro je što i predsednik Srbije i naša zemlja vode jednu dobru politiku, jednu stabilnu politiku koja je politika čuvanja regiona. Dakle, mi se trudimo da u ovom regionu ne postoji bilo šta što je ugroženo ponašanjem Srbije. I mi hoćemo da nastavimo da se ponašamo na takav način, ali čvrsto štiteći naše nacionalne interese. Dakle, mi nećemo dozvoliti da interes građana Srbije, pa i onih koji žive na Kosovu i Metohiji, bude ugrožen, pre svega Srbi, jer su oni ugroženi, dakle, ovim ponašanjem je ugrožena njihova fizička bezbednost i opstanak na severu. I to jeste ključni cilj prištinske institucije, da se ne zavaravamo, ali ćemo nastaviti tu borbu da pokažemo da prosto poštovanje prava mora da bude standard. Iako nas Evropa uvijek pominje, poziva i kaže treba da vladavina prava bude jedan od ključnih ciljeva i modela ponašanja za ulazak, obrazac za ulazak u Evropsku uniju, onda treba da počnu od ovog primjera i da nam pokažu da to zaista je tako. Najlepša hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Vraćamo se temama jutarnjeg.